Ćao, ja sam Ljubo i prvo želim da vam se zahvalim što vaše vreme tokom praznika provodite tako što gledate ovaj video. Danas ću prvi put da igram Beat Heroes. Živjeli! Za vas koji ne znate, Beat Heroes je free to play igra na Steamu, neka vrsta MMO-a i ima celih 54 megabajta, tako da ako želite da je skinete treba će vam bukvalno nekoliko sekundi da je vi isprobate. Okej. Ja nemam ideju šta se ovdje događa i mnogo detalja koji su pikselizovani na jednom jedinom prostoru. Mogu prođem ovuda? Bukvalno sam samo uskočio u igru. Igrao sam 30 sekundi nekog tutoriala i onda rekao ajde neću da igram bez vas. Tako da ne znam šta se događa. Kontam da sam kao u nekom gradu. Aha, okej, imam gore quest da izaberem. Možda samo kliknem ovdje i uskočim. Da, okej, uskočio sam u neku tamnicu i već sam našao protivnika sa kojim ću se boriti, to je Slepi miš. Kao što je, da, prijatelj moj duh. Slepi miš je tu, duh se pojavio nijotkuda. Ali mislim da ću ih prebiti kao budale. Ej, to nije lepo sa vaše strane. Meni su ti healthi neophodni. Ode jedan. Sad će i drugi. To je to. Idemo dalje. Ovo je bilo lako. Ajmo dalje. Pokupimo novčić. Šta je ovo? Interesantno. Našao sam nešto. Našao sam... Sad imam kapuljaču, odnosno kapu, neku vrstu kape. Tu je još jedan slepi miš koji me sada juri, ja se bijemo. Ja ću želiti da ga izbegnem. Želim da... Ovo nije dobro. Okej. Možda hoće samo pričamo. Ne, neće samo da pričamo. Moram da se zaista borim s njim. Prvo ću ih udariti obojicu. Čisto da možda smanje što je manje moguće healtha. Možda ubijem slepog miša na samom početku. Šta je ovo? Mogu da pitam slepog miša da pređe na moju stranu. To je cool. Sad moram bijem ovog trola. Odnosno, kiklopa. Zašto se on ne uzvraća? Mislim, ne bunim se. Ali... Očekivao sam da će ovo biti mnogo teže kad sam vidio koliko je veliki. Okej, dostigao sam kraj ovog dela, tako da moram da se bijem s ovim slepim mišem ovdje. Nema drugi, ali sam vidio sanduk iza njega, što može da bude interesantno. Mogu da se healujem. Ili imam čime da se healujem? Nemam čime da se healujem. Ja sam sad baš jak. Ja njih mogu u 2 poteza da savladam. Ovo je lako. Da, ovo je generalno RPG. RPG, vrlo jednostavan, vrlo... Nema pretjerano mnogo razmišljanja, ovdje samo uskočiš u igru i igraš, što je vrlo interesantno. Prošao sam celu tamnicu, da li želim da izađem sad? Da, želim da izađem. Ovaj potion za healove. Mogu napravim lika sada. Ću budem žensko, jesam bio žensko u Star Warsu, mislim da jesam. Tako da... Biću, ali ću sad da budem crnac. I imat ću... Sviđa mi se ova boja, ova ludačka boja kose. Jedino što ne znam kako da izgledam. Da, izgledat ću kao nečiji ćale. To je sasvim okej, jedino što će mi kosa biti... Koje boje? Zelene. Ovo je... Bljutavo zelene. Mislite da je to najbolje? Da, mislim da je to najbolje. Što mogu da očekujem. Neko već koristi Ljubu! Okej, zvaću se... Kao što i prošli put, pravi Ljuba. Niko se ne zove pravi Ljuba. Malo bi se zabrinuo da se neko zove pravi Ljuba. Što izgledam cool. Ja sam zaboravio da ovako cool izgledam. Jedini je problem što mi se ne vidi moje lepo lice. Igra je iznenađujuće dobro urađena, to zaista moram da priznam. Kad pogledate koliko je detaljno urađena, jer... Ja volim ove pixel art igre, jer sam radio u pixel artu, ovako radi hobija, sam pravio nivoje u pixel artu i svaki ovaj detalj je ručno nacrtan, što je prilično cool stvar kad razmislite o tome. Znate, generalno u većini igara, onih 3D igara, najčešće su u pitanju stvari koje
se malo generišu, malo se prave, a kad su pixel art igre u pitanju, to je sve urađeno ručno, što mi se jako sviđa. Šta je on? S njim ne mogu da pričam dok ne budem jači. Što neće biti u ovom klipu. Ok, idemo u sledeću tamnicu. Mislim da imam više nego dovoljno vremena za sledeću tamnicu. Da, zaboravio sam da imam svog saborca. Tako da sad imam sa kim sad imam ko da se bori na mojoj strani. Kako će on se osjećati to što se bori na mojoj strani protiv svoje vrste? No, dilo je solidan damage, to moram da priznam. Ovo ime baš tuče. A dobro, skinuo sam jednog. Trebalo bi da nastradaju i ova dvojica bez nekih većih problema. Da, to je to. Ne! A daj! To zaista nije bilo u redu sa tvoje strane. Što si izbegao da te ubijem. Našao sam i oklop. Sad izgleda malo šarenije. Jedino što mi se i dalje ne vidi moje lepo lice sa mojom šarenom frizuricom i brčićima. Tako da, koliko sam skontao, ovo je cela poenta igre. Vidite, kroz tamnice raščišćavate te tamnice i bijete šta se nalazi unutra. Bijete one koji žive u tim tamnicama. Čekaj, jesam ja siguran da sam ja pozitivan lik u ovoj celoj priči? Ono što meni nije jasno jeste kako funkcioniše to kad ću ja njih da bijem, kad će oni mene da biju, pošto nekako imam osjećaj da ja njih konstantno tučem, da oni nikada ne tuku mene. Ovo želi da priča sa mnom. Jedino što ne zna ljudski, nego priča i onda se bijemo. Nije baš kreativno urađeno, moram da priznam. Čekaj, je li ovo veliki duh sa malim duhom? Mislim, mi ovo napali celu porodicu duhova. Ovo je malo mračno, kad razmislite o tome. Mogu bi da se healujem. Mogao bih zaista da se healujem. Sad se healovao, sad mogu nastaviti da se bijem. Ma nemate vi šanse protiv mene. Mogu ponovo da ga pitam da pređe na moju stranu. Mali duh je prešao na moju stranu. Mogu zapravo sad da uzmem i luk i strelu, koji deluju malo više damage-a nego mač, tako da je ovo dosta dobra stvar za mene. Ali da, ajde da očistimo celu ovu tamnicu i onda ćemo da... Inače vidimo šta mogu da uradim s ovim zlatnicima, mogu čak i da se upgradeujem. Ok, da, mislim da sam celu tamnicu obišao. Što ovdje ako kliknem? Aha, okej. Ovo je bilo dosta lako, ponovo. Čekaj, ja sam ponovo dobio 1000 zlatnika. Izgleda da ovi zlatnici zaista ne vrede mnogo. Malo me bole oči od ovog pixel arta, zato što vi vjerojatno gledate na možda manjem playeru, pa vam nije toliko strašno, ali ja gledam na velikom monitoru i onda jedan piksel izgleda ovako. Mislim, velikom monitoru, nije moj monitor ogroman, ali kad se približim, da, deluje malo preveliko. Ajmo da uđemo u još jednu tamnicu. I da, sad imam još jednog saborca. To je Bubu. Ajde, ulazimo u još jednu tamnicu, što da ne. Vidio sam nešto iza ovog trola. Nemate vi šanse protiv mene, bre. Pogledaj, 16 damage-a sam odilovao samo... Šta je ovo?
Bullseye diluje mnogo damage-a jednom, a ovo diluje malo damage-a svima. Šta se više isplati? Mislim, ako svakog pogodim za po 10, to je 30. A ovdje 30 ne mogu da dobijem. Tako da reći ćemo da se ovo više isplati. Da, mnogo se više isplati. Pogotovo ako pogodim ovaj critical. Da, ovo je bilo lako. Ovaj luk i strela su najbolja stvar ikada. Ok, mene zanima šta je ovo. Ovo izgleda cool. A, ovo mi samo popuni helte. Mislim, samo. Pretpostavljam da kad bi igrao ovu igru duže vreme, ovo bi mi bila najbolja stvar na svetu. Ali ovako mi je kao, samo healthy. To je to. Očišćeni ste. Aj, čao. Idemo dalje. Da. Pretpostavljam da u nastavku igre ova igrica postaje mnogo teža. Nekako mi deluje kao takva. Ovo je čisto da se upoznam sa igrom u to kako ona funkcioniše. Da dobijem malo samopouzdanja i osjećaja da mogu nešto da uradim i on dolazi teži deo da ne mogu ništa da uradim. Zapravo mogu da healujem. Ovaj duh može da healuje, to je cool. Malo beskorisno, pošto mi ne mogu ništa ovi likovi, ali u nastavku igre pretpostavljam da bi bilo jako korisno. Ovo je iznenađujuće zabavna igra. Ja ne znam kako vama deluje. Ali meni je čudnovato zabavna. Našao sam kovčeg, šta ovdje ima? Mi ovo išta znači, ne znači mi ništa, ali mi ovo znači dosta, ovaj prsten mi daje dosta upgrade-ova. Očistio sam tamnicu, to je to. I to je bilo sve za danas. Ovo je bila jako interesantna igrica koja se zove Beat Heroes. Ako želite, pogledajte je na Steamu. Ja sam Ljuba, a vi ostanite uz Refresh Tube kanal. Naravno, napišite u komentarima šta želite da igram u nekom od sledećih klipova. Mi se vidimo neki drugi put.